I dobro jutro, dragi gledalci. Kao što znate, vi gledate dobro poznatu vremensku dijagnozu. Moje ime je Ana Radulović i kao što ste navikli, obično kada ja vodim vremensku dijagnozu, pada kiša, pa tako i danas. Ali da pogledamo, možda su temperature bolje. Što se tiče današnjeg dana, minimalne temperature kretaće se od 0 do 5 stepeni, dok će maksimalne ići od 8 do 10 stepeni. Tih 10 bit će samo u Nišu, a u Negotinu možemo da očekujemo i malo sunca. To je što se tiče današnje temperature, a da pogledamo mi kakve su temperature u danima pred nama. Danas u Beogradu, kao što sam rekla, hladno vreme, kišni dan i maksimalna temperatura ići će do 8 stepeni, dok je minimalna temperatura samo 3 stepena. Što se tiče subote i nedelje, maksimalna temperatura u subotu je kao i danas, dok je u nedelju 6 stepeni i pretežno kišni dan. Ponedeljak možda kiše neće biti, ali će zato biti hladno. Maksimalna temperatura bit će 6 stepeni. I evo konačno i sunca, utorak nas čeka sunce, ako je verovati sada ovoj vremenskoj prognozi, i maksimalna temperatura bit će 8 stepeni. To je što se tiče Beograda, a da pogledamo mi i neki drugi grad. Novi Sad, idemo malo na sever, ništa lepše u Novom Sadu nego kod nas, čak i hladnije, maksimalna temperatura bit će 6 stepeni, dok će minimalna biti 2 stepena. Što se tiče subote i nedelje, hladno, vetar, ništa, preskačemo to jer u Novom Sadu je i u ponedeljak sunce. Maksimalna temperatura bit će 6 stepeni, dok će u utorak biti čak 7. To je što se tiče Novog Sada, a da pogledamo mi, pretpostavljam, Niš. Jeste Niš. Petak 10 stepeni, opa. Subota 8 stepeni maksimalnih, ali kiša. Nedelja 7 stepeni, a ponedeljak samo 5. U utorak sunce kao i kod nas, maksimalna temperatura je 8 stepeni, tako da se ove nedelje nešto baš i nećemo obradovati. Ali zato bih ja da mi poslušamo neku malo opušteniju pesmu i veselio, pa slušamo od Milice Todorovića i Mine Jahović, Limunada. Uživajte! A nama se pije samo limunada.